pijet preko puta što ti. Mora sve to da se uradi. Znaš koje je problem? Ljudi svuda žive. Štete. U? Ovo izbijate, hoćete li da radite to? Au, štete. Au, ovo je katastrofa. Dole ima dve prostorije, sve svod, sve s ciglom. A ovo je... Sve je zadružni dom, sve. I sad ste ga dobili, rekoše da... On si je seoski, ne smije dobiti. A resim, ovo je neko izbio sam ili je... To su sve meštani pokrali, i prozori, i stakla i sve. Sve pokradaju? Daske, viš da nema daske nabilo, nema ništa. Nije moguće. Moguće. Au, kako... I sve hoće da sponzor više, da ovo, oni kažu on će da prisvojio. Hoće i oca da pomogne, oni kažu ne može. Da spusti plafon i ovo, ne. Au, kako šteta. I ovo je pokradeno sve. Sve, podavno to ne. Čudo patos nisu izvukli. Pa mora da im teži. Dole ima, bio je kafić nekad. Još dve prostorije dole. To je sve svodovi, kao u Nišavsku dolinu. Ja ću ima da više. Ajde. Sve kamen. S kamenom zidom, svodovi. I to je zadružni dom koji su, sad priča ovaj čovek, koji su vaši stari nekada gradili, donosili kamen od ozgo i vi ste ga preko Vrhovnog suda sad dobili. Nisam ja, pre mene. Sad je vaš, je li tako? Au, kakva šteta. I mi hoćemo da ulažemo u selo. Ne znam na koji se način to ulaže u selo kada je sve propalo. Ne znam, evo. Evo, gde se okupljaju mlada, tu se vidi. Tu? Tu. A ovo? Pa tu zimi, pod lože. I to? Ne, ovo gde su bila vrata, ovde se preskočili glumci za nabinu kad su izlazili. Aaaa, nekad bilo. O, majko moja. Vojnego od selo, koliko ima kilometara od Pirota? 12. Pa da, 10 minuta. E, moj predsjedniče.